Dobar ovaj Big Brother, ova njihova, ova serija. Prava serija. Ja je bojam spravi. Ali ja imam bolju ideju za Leho. Kako? Da ja to ugasim pa ćemo se ja i ti igrat sad. Ajmo gotovo, ajde. Hajde Boga, ne kaj kaže, hajde. Hajde ovako ćemo. Hajde ovako ćemo sad, ja sam sad kao kandidat i ja sam kao te kažem da tebe zove Big Brother tamo u ispovedovnicu. I ti hajde kao ti ideš u ispovedovnicu. Zato nama nek to tamo bude ispovedovnicu, hajde. Hajde ti odi tamo, hajde. I slušaj vama šta te ovaj brdar kaže. Ajde. Zuleha, govori ti Big Brdar. Imaš 2 minute da napustiš kuću. To što vam je na bratu, ne li?